Poštovani gledalci, ovo je emisija Biseri. Ja sam Vanja Bulić. Moj večerašnji gost živi u Parizu. Pitaću ga da li je on danas Francuz ili ono odakle je krenuo tamo. Pitaću ga i zašto je otišao. Da li je pobegao, da li je trbuhom za kruhom ili želja za lepšim i boljim životom. On je danas i pisac, a pre toga je bio telohranitelj, izbacivač, radio na univerzitetskoj biblioteci u Parizu i tako dalje, i tako dalje. Piše i poeziju. Batan Bogićević. Kako si prvo, Batan? Zdravo, gospodine Buliću, zdravo, imperatore. Reci mi ovako, kako bi volio najviše da te zapamte deca? Kao pisa, kao neko ko radi u diskotekama, Davida Getu malo progurao, tako, kao izbacivača, kao telohranitelja ili kao roditelja? Pa, htio bi da me zapamte sve to što si pomenuo. I onda bi to onda kompletirao? Onda bi kompletirao. Izvoli, Batan. Hvala. Rekao sam nešto na početku, jel se ide u inostranstvo, se beži od nečega ili se ide trka za boljim životom ili jednostavno želiš lepotu koju nisi imao u Zavičaju, ti si iz Požege? Sa mnom je malo specifičan slučaj. Što? Ja sam pobegao od mnogo stvari. Da nisam pobegao, sad ne bi pričali. Dobro. I pobegao sam prvo od mog oca. Od lošeg života i atmosfere i od mnogih kazni koje su me čekali, mnogo zatvora. I hteo, ne hteo, ja nisam bio neki, ja sam volio ono gde sam bio, meni Požega bila dovoljna. A ti si otcu ikada, je li bio on svestan toga da si ti otišao zbog njega? Nemam pojma, on je bio u zarobljeništvu i valjda je tamo nešto doživao što ga valjda traumatizovalo, pojma nemam. Ponašao se iracionalno u nekim momentima. Ali ga ti razumeš danas kad se beraš? Ne, u tome je enigma. Te relacije i tog njegovog ponašanja, tih manira koje izlaze iz onog obično. I kako da kažem, ali najveći fazon što je on, na primjer, prema drugima, ponašao se normalno. Bio blag, jel? Da, ne blag, ali normalan čovjek. A ovamo teror, zlikovac. Jel si ti išta od njegovog imaš u sebi? Pa možda malo pojedino nešto, ja sam toga najviše plašio, zato nisam bih teo da imam kakve klince da imam pa da budem kom, pa da ja njih mučim, nisam valjda budala. Da, obično ide tako, hoće nasledno to bude, u stvari, to je postane recept po kome se dete posle ponaša. To sam imao neku paranoičnu, neku odbojnost od toga, nisam to želeo. I zato, ja sam uvijek govorio mojim klincima da vi niste imali nikakvu šansu da se rodite. Bog je tvoj. U onom stanju duha u kome sam ja nalazio da bome. Ali eto, tako se dogodilo. Ta je devojka bila strpljiva sa mnom, verovala mi do krajnje granice. I eto, dogodilo se to i hvala Bogu da se dogodilo. Je li bilo pravo kad se veraš sve? Jest. Ja sam bio korektan prema mojim klincima. Znali su šta mogu, šta ne mogu. Ali sam ih volio i oni mene. Koliko si godina imao kad si otišao u Francusku? Ono isto. Ja sam bio malo u zatvoru, pa sam produžio, pa sam došao negdje u julu, a otišao sam u septembra iste godine. Znači, koliko si godina imao? 21. Sad je to malo, vidiš, zatvor posle jednog perioda gde si bio ono dobro dete. Ti imaš 12 udarničkih značaka. Volio bih malo da pokažeš šta imaš tetovirano ovde. Baš moram. Pa ne, ja znam šta imaš. Volim zastavu, volim da vidim petokraku i zastavu. Ti imaš... A. Se vidi lepo. Da. Reci mi se, to nosi i danas u srcu. Ja nosim. I radnu akciju i ono jugo nekako. Ja nosim, nisam jedini. Ja mislim da sam ja pošten fraj, da sam pozitivan. I da ono što je bilo lepo, ja kažem da je lepo. Nema sile, nema snage koja možda me spreči. Svak onaj ko bi to da mi kontrira, ja u to verim, ne može. Nema uspeha. Vidiš, na primjer, zbog čega sam ja zavolio Lordana za Francusku, zbog čega on mene zavolio. Imali smo isto mišljenje, imali smo iste planove. To je bilo pre 30 godina. Da snimamo filmove, to je bilo malo utopistički, da snimamo filmove, pa da osnimamo tamo one grupe, one, možda već, partizani, da se bijemo protiv ovih nekih kvazi patriota i to. Na to Parizu se sve dogodilo? To se u Parizu, to smo planirali opasno. Najviše na svetu smo to želeli. Jesi Lordan da bude terorista? Ne on, ja da budem komadant, a on financijer. Da snima, kad batne snimat ćemo komercijalne filmove. Dobro. Ali kaže, ajde da osnovim jednu producentsku kuću, jer sam biti jeftinije, ajde.
ajde nađi mi lovu. I ja jednu groficu nađem, a ja sam mi prvo toga izudarao tu groficu. A što? Pidam, hoće da uđe sa njih sedam fajera oko nje, znaš ono ulaze teatra. A da, to teatra. U disku? Dobre, ja kažem, ne možete uđeti s bundama, gde ćete to? Vidite, u Siblje, pa gde ćete ovdje? Ona kaže, oni su sa mnom. Pa šta? Pa kaže, oni su sa mnom. Ona šumena, poznata, noćna ta praktična. Pa rekao, nećeš ni ti da uđeš. Kaže, šta ja? Sama djum, dole. I sad ja tu istu ženu treba da molim za lovu. I ona, ja njen prijatelj, kaže, ne bojš se, moram prvo da kažem, danas je strašno uopšte pomenuto i reći da nisam reagovao. Žena ne sme da se udari, u principu. Hvala Bogu, a to je bilo malo drugo vreme tada. Nije me prijavila. Čak i onaj gazda, da. Poznati gazda, taj Fasijan, on je bio veliki prijatelj sa njom. Ona mu je dovodila klijente, ne daj Bož, poznata noćna ta droplja. A, pazi, žena koja nema san, ne spava nikad. Znaš ono, pa to bolest. Mora to je da je bolest. Droga, verovatno. Ne mora. Tako je to. Variacije na te temima koje hoćeš, mi imamo 8 milijardi. Ona nikad ne spava. Poznata tako. Pobegao si vam brzo u Pariz, vratio bi se nazad. Kako ti je bilo na radnim akcijama? Sve sam učinio da budem Titov pionir. I pošto sam bio nestrašno dete, nisam da me primi. Ozbiljno? Pazi, 12 godina sam ja imao, kad sam bio na brigadi. Dobro. I ja u 12 godina udarnik. Pazi. I ne daju ti pionirsku maramu? Pa da li mi to udarniš u značku? Ja poslije na pošumljavanje, sve sam živo išao. I mene neće da prime, kaj ti si, kad je mnogo tamo odbijaš. Nisi u onom duhu. Nisi pod Vinkelsom. Nisam. I sad su primali neke tamo, neke, znaš, no mami nema, znaš kako to išlo. Mene je to malo revoltiralo, šta da radi. A reci mi, zašto si otišao u zatvor tada? Zbog De. Tuča, je li? Pa ja, ne, nisam bio u zatvoru, u Jugoslaviji nisam bio nikad u zatvoru, bio sam u pritvoru, ali nisam bio u zatvoru. Ali sam imao mnogo kazni i javni tužilac u mom mestu, mnogo me voleo, voleo me čovjek. I on me spašavao. Ja sam čak u vojsci išao kod istražnog sudije, za ono što sam uradio u mojoj Požegi, a ja u okridu. Makedonac me ispitao, pazi molim te, ja u oni uniform, idem kod njega tamo u civilu. I on kaže, Batan, ja beži odavde. Tako ti rekao? Tako, ti ćeš da propadneš, imaš, ja ne mogu što te spašavati, ne mogu ja. Ja mene dovodim, se kompromitujem totalno. Mislim, ja posao, idi, ako da idem, idi da znaš, pa rekao otići. A kaže mi, kako, o čemu čovjek razmišlja kad prvi put uđe u zatvor, pa istraži zatvor? Kako zamišlja sebe, šta vidi, kakav će mu to biti život, prema čemu to ide? Pa nekad, znaš, nemaš ti tu viziju kao imaš što imaš sada. Kad si ti mlad, ništa ti nije tragično. Znaš, nema tu patetike. Čak ti je interesantno. Pa jeste, mali, jest. Pa jest. Ništa nije teško. Ja sam tamo, jednom mjesec dana, Bog te nisam, mislim imao šta da klopa. Ništa mi nije to nešto tragično. Razumiješ razo? Idem, gledam ko pas. Uđem u tobu, ne znam gdje ću. Hodim tamo neki grad van Pariza, pa izađem tamo. Nisam se okupao, smrdim Bog te svoj, autobusu okreću se, a sad ne znam ko smrdi Bog te svoj. A ja. I sad računam, ako se pokrenem, još vidim da sam zašao, ja se ukočim ovako, držim u šipu. Nemaš gde da se ni okupaš, što se resio. Ali ništa mi to nije, kako ti kažem, nisam shvatio u stvari ozbiljnost tog momenta. Ko što bi sada to bilo tragično, sada, na primjer, tada ne. Razumiješ što znam? Ja 15. bibliotekom našao neki džubetar, zbačen, to mi je bio Rahmer Jastuk. Ali ništa mi je mogo, ništa, to mi tako nekako lako prolezilo. A kako se upoznaje, kad počneš da upoznaješ naše ljude, hoće li da se druže i pomogne jedan drugom ili ne? Komplikovan smo mi narod. Mi smo specijalni. Ima, neko da kažem, koji su me pomogli. Pomogu mi jedan, najviše jedan Beorizan, jedan matori koji je bio u Nacionalnom Draženom komitetu. On je radio u Institutu za istočne jezike. U Draženom komitetu? Dražen. A ti vezan za Petokraku? Ali otkud on to zna? Nisam valjda ludan, mjesto da pišem, moje simpatije. Da, nisam budao. I on mi je pomogao puno. U stvari, jedan njegov prijatelj iz rata, on mi je pričao po to. I on me tu ugura tu i spasio me mnogo. U biblioteku? Jer ja sam pokušao malo da idem naš ovo ono, ali sam vidio da mora se kopa i da se ore, ako misliš malo da imaš neku dužu perspektivu. Jer sve to što oni rade, šaneri, lopovi, stecike se upadaju stanova, to je kratak, to je leptirov let, znaš. A reci mi, je ostala priča, ti si ona druga bi bila u stvari generacija, možda i treća, ljudi koji su na taj način otišli u Francusku. Je li ostao mit ili priča o Stevici Markoviću, Miloševiću ili ostalima? To onako kako mi mislimo da je, ili je to sasvim drugačije?
Vanja, ja kad sam došao, to su već bili mrtvo davno, gde su Kosori. Ali sam slušao prič, znaš, priče su, znaš, ono, priče, znaš, ono, priče traju i onda sa vremenom se, znaš, dodaje, oduzima i od onoga što je bilo tačno ne zna se mnogo. Razumeš, to je potrebna fama i imalo je toga, imalo je to istine, na primjer. Što se tebi, se Markovića tiče, svi oni oko njega sateliti nisu beznačaj malo ličnosti. To su malo bili ljudi sa Voždovca, dušano, mislim, s Voždovca se do prilike dolazili, ali to su ti momci koji su došli u Beograd, mnogo imaju ti 4 godine posle rata, nikakvu kulturu nisi imali. Ima kaže, meni jedan, kaže Crveni, ajde da se nađemo. A Crveni kaže, gde? A on, paži, frajer sa Voždovca, kaže, ovde na jebote. Eto, to je ta kultura, to je taj nivo njihov bio. Dobro, recimo, Stevica Marković je ona zaista slikao popio duvovu suprugu ili je to bila napravljena fama? To je jedan frajer, Ljugović bio u zatvori i to naš mitomanija. Kako, nije ona taj tip žene, sada je brani na nju, ali nije taj tip žene ona. Dakle, ona je ozbiljna, zapravo ružna ko lopo, gdje će ide ona? Ljudi o koji ne znaju, dakle, kao bili su žurke, pa su slikali kao bahanalije, pa on kao ucenjivo suprugu. Jeste, to jeste. To me Crveni rekao. On je to uradio, jeste. I ona kaže, oblače, kaže, još malo, malo, da nakupimo love, i kaže, još nikad malo, i mi palimo za Beograd. A Crveni kaže, ja mu kažem, nemoj budalo, vidi kako zarađujemo. Ja sam mom Rokiju bratu poslao da staksira beli Mercedes. Kaže, batane love koliko hoćeš, nemoj budalo. Pa čekaj, čekaj još malo, evo mu. E sad, kad su njega čapili, Kozikanci, oni su ga to, jer pazim, Jugovići tamo su poznati kao malo lažovi, mitomani malo, znaš? Mi ovdje se mislimo da je to postala neka srpska mafija, su bili organizovani. Ja, ova srpska mafija, Bože, gospodin, sada ta prijatelja. To su tučaroši, vi naš ono na feriku, u kafanama to, kakvi pojbe. E sad, i oni su ga mučili, jer su, on je dao jedan što imao. Slike. Ali su oni misli da ima još, da nije se jako. To je Mark Antoni ovdje. On je ga mučio lično, njegovi frajeri, to su ga kidali, to su kidali nokte, kidali mu to. On kakav je kad izgledao, dok ga nisi posle isekli, na parčar. Da, njega su u kesama su. Da, bre. Zašto? Zato što su misli da ima, a neće da da. Ne, ima još, jer De Gaulle je tada bio. De Gaulle kaže, ovu, kaže, svinjariju ima distrate do kraja. Ovo je skandal za celu zemlju. Ovo je tada bio predsjednik vlade, popidu, si normalan. I to su išli. A sad, Mark Antoni, zašto on? Zato što je on bio, on je kao proborac, on je Kozikanac, koji se je borio na strani otpora. Da, pokret otpora. Imao čin, gangster, ali imao sad likovanja živa. Tako da su njim popuštali. Njega su policajci cenili, jer oni, Kozikanci, su ljudi koji imaju veliko poštovanje. Dakle, ti si ispred toga, uvotiš ga on. On se ne buni, uvotiš ga svaka čas. Čuo sam, oni kad su u zatvoru, kad je neko u zatvoru, da mu oni čuvaju porodicu, malte ne zarađuju dok je u zatvoru i kad izađe sačekaju ga za razliku od ovih drugih. Da kad si u zatvoru, onda kad izađeš, malte ne si golja, je li tako? Pa vidiš, fazon, jedan Francuz ili jedan Jugović, jedan Portugalac, kad izađe iz zatvora, na primjer 15 godina, okreće se oko sebe ispred zatvora. Ne zna gde će. Gde će. Umro mu čal, umro mu keva, brat, otišao, ne znam, gde ide, nema gde. Ide u sirotište, ide na ulicu, kloša. Te tako, kad izađe Kozikanac, ima tamo celo selo, ceo gradić došao i šta radi. Dok je on bio još čovjek, on i njemu tamo ima jedna butika, druga butika, otvorim ovo, otvorim žiro račun. Sve na njegovo ime? Kućar, ne samo na njegovo ime. Zašto? Zašto? Zato što je on, on je rade, on napada i po celom svetu, više njih u svetu nego na Kozici. Sam još razvan, više u Marseju Kozikanaca nego na Kozici, pazi. I onda rokaju tamo po celom svetu, sve živo rade. Ali svu tu lovu koju oni uhvate, oni lepo dođu u njihovo selo, njihov mali gradić i onda nekoj tamo staroj ženi treba pomoć, evo, treba zvono na crkvi da se popravi, evo lova. Treba tamo neko da se podine neki tamo što ja znam, neka štala da se popravi, evo ti lova. Bez komplekse, bez niče šutice. Znači, celo selo pomažu. I zato ja sam doživio, ja u restoranu Propijanu i klopam, i završio klop. Ja da platim, konobar kaže, ne, plaćeno. Ko ovo platio, on pokazuje mi onako. A čovjek mi platio koji je bio 18 godina u zatvoru, izašao pre mjesec dana. A zašto ti je platio ovako? Zato što me znao, poznavao me. A poznavao te? Ne pričam ti ja zbog toga, nego ti kažem da je čovjek koji je proveo 18 godina u zatvoru, meni plaća klop. Ima para. Ko ima para, da bome.
Ovo je interesantno, ti si radio u univerzitetskoj biblioteci, to radiš tamo, tako. E sad, interesantno je taj život, dakle, u jednoj takvoj ustanovi raditi, a preko dana si tamo, a uveče radiš u diskotekama kao izbacivač ili kao telohranitelj. Kako si to dvoje vezao? Pa čovjek je kompleksno biće, Vanja, nisi znao do sada. Jesam, čitao sam svoju knjigu pa znao. Adaptiramo se na sve, kao pacu. Pa tamo si sa profesorima, studentima i to, jel te? Sa onim administrativnim osobljem. Jel te? To je jedan svet, da bom je. A tamo noću se umješ ono crno delo, one cipele sa onim vozdenim dodatkom napred, da on bi Arapu razbio slobodnje. Da bi mogla da ga šutneš. Tako je, da bom je. Zmiš šta znam? Ne, tata je tvoja se, prvi roman ti se zvao Ljudi u crnom. To su ti ljudi, ili tako? Tako je, ti ljudi, tada. Ali to je posebno bilo. Dobro, dobro. Da li ti na univerzitetu znaju išta o ovoj Srbiji, o Beogradu i o nama? Profesori i ostali, ili si ih ti upoznavao? Pa većinom je Balkan njima zamršeno područje, nejasno. Sad ja njima da pričam o nekoj, možda sad, o Bosni, zbog ratova, znaš, ono Bosna, Bošnjak, ono. Prije toga nisu znali ništa. Zapadnjaci generalno ne znaju mnogo o Balkanu. Imaju onu stereotipnu, mi smo njima tamo neki divljaci, neki malo inferiorni ljudi nego oni. Da. Sa njim manirima, malo surovim, divljim. Tako da oni misle da oni treba nas da, u stvari da vaspitaju. Pričite Amerikanci šta u stvari rade. Oni bi hteli da kao njihovu neku kulturu, njihove manire, da to pretoče celom svijetu, da je glupost. To je i njihovu demokratiju. To je ludica. A to oni tako rade. A imaju to ono imperialno, znaš, ono posmatanje i viđanje svijeta. Naprimjer, ceo zapad. Neke su držali kolonije, sad drže manje i više i opet te kolonije. Imaju cijene garnizone tamo, oni štampaju lovu, naprimjer. Ko štampa Senegal lovu Francuska? Ko štampa Togo lovu oni? Oni imaju određuju kurs, kog će da podaju, šta ja znam, tamo, onaj kakao, šta će ja znam, oni. Znači, to se kolonije. E, oni sa tih pozicija čovjek gledaju svet. E sad ovako, dakle, čovjek koji radi na univerzitetskoj biblioteci zbog onoga što radi uveče, ode u zatvor. Da. I kako se to vodi u tamo... U, to je bilo komplikovano, Vanja. Pazi, ja iz zatvora, sa onim klošarima tamo, sa smrdiš, meni je trebalo 3 tone vode, Bog, gdje tvoje, da se okupam, da treba mi onih mirisa kolonske vode. A čekaj, a vi koga se mislite da su to onako demokratski zatvori, pa to lepota miriše? Ne daj Bože, Francuska... Znači, to je od toaleta, u stvari, tamo miriše voda. To je srednji vek. Njih je kažnjavali, danas dan ih kažnjava, ona Evropska zajednica, baš zbog uslova onih... I dalje njih kažnjavio, to mi ovdje ne prijavljamo. Država, kao država su kažnjene. E sad su malo našo okrećili, znaš, ono malo u neke... Daj Bože, to ne može da staneš, Bog, to je ulepeno, smrdi, oni klošali, daj Bože tamo, vrši nuž. Ja sam bio šokiran kad sam vidio to. Kako Bog te vidio, kako je u Bangladešu, ako je to tu. Pa čekaj, a to te znači izleči da razmišljaš o tome, da nikad više ne uđeš, u stvari. Pa to je, jeste to. U stvari, jeste to. Ja sam gledao u Americi, kaže direktor zatvora, on ima, ne možeš da dolazite ovde, bre. Ja vam ovo, kaže, radim tamo u Meksiku, gledaj. Ja vam ovo radim više, ne možeš da dolazite, ovako im kaže. Da ih pripremi, da nikad ne dođeš. Da, ali frajka, izađe, nema gde. I uđe u prvu radnju, i obije i vrati. Lupi šamar i opet se, opet gleda, nema gde. Gde će da ide? Gde u Americi ide? Gde u Francijku, gde će da ide? Ako nema nekog brata, sve. Reci mi, u ovom radu, dakle, kao u diskotekama i tako, s kim ste se tamo sukobljavali? Jesu to Srbi držali taj deo kao izbacivači, telohranitelji ili... Joj, Vanja, šta mi radiš ti? Ti Srbi, ti nešto glorifikuješ mnogo naš narod. Ako. I treba. Ti si patriot. A kako si se izborio da ti to budeš sa ostalima? Zna da to Arapi držaju glavno, ili tako? Vidi, ja sam počeo sa Srbinom. On došli, našao mi njegov malo seljački, ono, jeli, ovaj, vidim, dobro se gradi, kaže meni, ovako prilazi, ja za Šanko, u nekoj tamo kafančin. I on kaže, čuješ, vidim da dobro izgledaš, naš, ovaj, i hoće radiš sam. Pa rekao, ajde. Pazi, ja nisam imao tamo na institutu, kad sam počeo, nisam imao neku platu. A Riba, sa kojom sam poslije imao klince, ona je radila kroz Christian Diora, slušaj ovo, kroz Christian Diora, u najčuvenijoj Aveni Montaigne. I ona je imala manju platu nego ja. Znači, ništa to ne znači, valja. Ako ti neko kaže, ja sam producent, u kinta nema možda. Ništa to ne znači. Da, skuplja, polako se. Pazi, Sretan, neće da kažem im. Ona je producent. Znači, ono, finansirala ovaj film, a ona meni nije mogla da vrati 2.500 evra 3 godine. Pazi, i se pomalo. Nemo, daj mi to jednom, ja sam tebi dao jednom. A ona je producent. To će to. To je sve foliranje.
Možda bude. Nisi mi odgovorio. Kako si se izborio za to mesto među ovima? Zna se ko to drži. Po našem, možda budeš hrabar, Moki, i kad drtiš, ne smiješ da pokažeš. To je bilo gadno. A jesi dolazio? Ja sam dolazio iz malog grada. Požega, mali grad, idem sada tamo. Da vidiš se one arpe, Bog te tvoje, si normalno. Da vidiš ti da sada se njih, ali mi mogu ima, to su divlja, to su bre Mongoli, Bog te tvoje. Kod divlje horde? Da mu ti sada mu kažeš, samo god kažeš, tu će živjeti život, Bog te tvoje. Ja sam morao da učim brzo, brzo. Ja sam sa njim počeo u Kuglani. Kuglana na Marni. Kuglana tamo u divljini. I sad dolaze oni mornari, oni rečeni brodova. Znaš one budale? I dolaze tamo iz okoli tih gradića dolaze. To je izdolovano. Kuglana na žde, bezvezna. Budale. A to sam imao najbolju školu. Ono, jedno pa nećeš, znaš ono. I onda se to čuje. Ne možeš ti tamo se foliraš, možeš malo. Možeš tamo neki šnajder da bude i on radi na vratima, ali to može dva dana i gotovo. Ide napolje. To je to. E onda sam imao... Onda sam dobio ja neko ime. Onda imali frajeri i nisu htjeli da rade, na primjer, da se hvali malo, kad mi dozvoljavaš. Da? Nisu htjeli da rade ako ja ne radim. E, to su problemi imali. Imao sam ja strah, ali treba da prikriješ, ne smiješ da se mogu učiniti. E, to sam teba pitan, kako prikriti strah? Kad recimo imaš petro ljudi krene na tebe ili više? Na primjer, ja prikrijem strah, na primjer, počinam se smijeti, rekao, joj, batan, ali ti vero, jebote, ja se smijem sam sebi. Samo tako, ne može drugačije. Pazi, došlo 70 onih bajkera. A tada se tako nisu zvali tada. Dobro. I ribe pozadnje, oni napljašu motori. Svi onako je. Da bome. I mi nismo njima dali, jer je ovaj gazda rekao, a to je bio trgovački centar, tamo je restoran. Van Pariza. I on kaže, ne može oni, jer se ovdje s onim kacigama, onim bluzama, sve nam zauzimo ovdje, nemoj da ih puštati. I sad odjednom njima moraš da zabraniš frajerima da uđe, a ovdje se ulaze. Oni si ko trokrilni ormani. I dođe oni, Bog te svoje, da ulete. I sa onih šipkama, lancima, znaš ono, među 70, a na vitrena vrata i mi iza. Mi gledamo. I ja se smijem. Ali se smijem zbog onoga što pričam. I kaže neki kum, radio sam neki Mirko kum, i on kaže, batene, ja sam se bio uneredio. Kad vidim ja, ti se smiješ, kaže, meni postoji ništa. Znaš ono? A on ne zna šta ja radim, šta ja pričam u sebi. Eto, to je to. A šta si pričao u sebi? Smiješ se sebi kako ćeš da nastradaš? Pa da. Pa samo tako može pobediti stvari. A kako si ih ubedio da ne treba to da radiš? Vidiš, čuveni bokser, ne da kažem ime, naš čovjek. U polu teško je bio strašan bokser. I ja mu kažem, u jednom momentu, trojica divljaka, on je drži ovako, ovaj drži pistolj i on, taj glavni prema meni pričao, kaže šta je. I ja mu kažem, ja kažem, priđi, on ukoče. Ja kažem, priđi malo, ja kažem, priđi, dođi ovdje, on ništa. Pa čuješ da je bre, bret, ko krpa. I kada je to se završilo, meni kaže, izvini, molim te, kada je slušaj, Bog te jebo. Nemoj to drugi put da uradiš. Zumeš vas ono? Potpuno se čovjek, a hrabar je ovako, bokser odličan, veći od mene. Ali to je to. Izdaju te živci u nekim momentima. Teško je biti veći. Njega u ovome, nekom ovome, ja ne znam. Teško je biti veći od tebe. Pa bilo je ovako izdanje. Ali kako si ove bajkere ubedio da ne rade to što su hteli? Šta? Kako si ubedio te bajkere da se smire? Mi se smiri, razbili smo koliko smo mogli. Mi imali onaj pajsere, znaš, a pajsere smo među cvijeti, da se ne vide. Da držite u žardenjerama. A nisu oni nadali. I sad oni jednog frajera propuste sa onom ajkulom. I ona ajkula bum, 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 priđe, ono je vitirano, ono se uvija, bepte sunce, uvija se, uvija, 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 pa puče. On ulete, ali se zeznu, proleti dole u njih stepenice. Budala nije znao da su iza nas stepenice, sa onim kolima, sve se skrka dole, bude pola mi se živo. I mi izletimo, jel te? Da, da. Jel tako? I tu crveni ubode jednu klinku, Bog te svoj, što nam se naš pokazio, one znake, znaš one. Ja sam prijedao malo da je udarim nekog šamara, on mu dalo nož, bum, i ubode. Pa šta je to moguće? Pa budaletina nije. Pa čekaj, do toga dođe tamo, pa je to vama dozvoljeno da radite? Kako dozvoljeno? E, pa sad, to je vreme bilo kad jedan predsjednik bio države, gdje smo stvarno mogli sve da radimo. Neću smo reći ime. On je bio prijatelj lični sa jednim Amerikancom, a taj Amerikanac je bio jedan od najbogatijih roditelja njegov. A njih dvojica su bili brati i on mlađi bili tu i stvorili tu. Centauri se zvala kuća ta. Mogli su sve da radimo. Mi su ubijali, ne ja, ne ja. Znači onda su vas, oni su očuvali, u stvari štitili. On je štitio gazde. Razumeš, gazde. A gazda vas, naravno. A da bome. To je samo za njegove vladivne, to smo mogli da imamo svoje odrešene ruke, da ga ulubimo, da ga upropasimo od batine. A dobro sad mi kaže, ima li tu osvete posle? Da vas ti čekaju? E, gospodine Bulić, sad vam kažem, iskustvo je, psihologija je važna stvar. Da.
mi smo brzo primetili, joj, opet se ponavljam, sve pričam isto, ti mi sebi isto pričam. Shvatili smo da onoga kome lupimo šamar, moramo da čekamo neke opasne stvari. A onoga koga smo unesrećili, nikad više nismo videli. To je takav svet. I ja sam upropastio jednog crnca, a njega zovu Granit, tako mu nadimak. I on dolazi, ne, prvo mi kaže ovaj jedne najveće kuće, Rosbod, frajer, Kozikanac, Paul Erik, kaže meni, to je jedinstven slučaj, hoće da se nađe sa tobom. Upropastio sam ga i pao pod kola. A šta to znači da se nađe? Hoće da priča sam, da kažem neka dođe ovaj ulaz ovdje, on trgaš iz sveta diskoteka, ima ulaz pa tu butike nad. I on dođe, a ja mislim, jel te, Livor i to. Ne znam što dolazi, od kada sad dolazi, kada se ga ubio Batina. Prvi jedini slučaj, i ja dođem. I on kaže da je još povređen, Bog te. I on kaže, znaš, kao, nisam trebao, zašto ovo, zbog onoga. On dovodio neke stavne košarkaše. Ne možeš da uđeš čovječe s košarkaši, ima da zavodimo, dje ćeš da uđeš, bre, ovo, dje ćeš ribe, nemate ribe sa vam, kako ćeš da uđe? Rekao, čuješ ti? A nešto, mora da imaš, kada dolazi muškarac, mora sa žensko. Kao da su kaliđe. Pa tu postanu problemi. Riba, malo, frajera mnogo, znaš ono. I ona tuča, da? I on meni počeo da priča ovo ono. Ja kada mi vidiš. Rekam, i šta sad? I ja ovako, sako da ga malo i jel te im prezvanim da še viš. Sam mogu da te ubijem sad. Ja kada mi ti si želaš nekog mankupa veliko. A on kaže, nije, ja volim da, ja sam ovaj, naš voli to, tu atmosferu, voli da se napije, pa da se zeza, pa Jarko, ti se zezaš, ali malo gada naša. I dobro se. Jeste pružili ruku jedan drugo? Ne mogu se tim. Ja mu kažem ovako, pošto si ti bio Jack, nisi nas prijavio, evo sad će ti bila nešto retko, možeš i dalje drugi, ako budeš želeo. A ima neko tamo frajera, tog crnica, malo sam ga umirio. Rekao, možeš. I odu oni. I ovaj se vrati iz Rosboda, ovaj glavni gazda, i kaže meni, kaže, znaš šta mi je rekao? Rekao, ne, kaže, mnogo me ubio, mnogo me tebao, te su me. Ja mislim, a to je jedinstven slučaj. Kad smo pričali o Stevici Markoviću, ljudi to znaju da pomenem, dakle, on je bio prijatelj, njega i doveo u Pariz, Alain Delon. E sad se vraćam na priču ti i Alain Delon. Ti si igra u jednom filmu, vidjet ćemo ovaj, i slike u kojem su bili Alain Delon i Belmondo, je li tako? Je. To je jedinstven film, su njih dvoje prvo bili zajedno, je li tako? E kako se dođe do toga da budeš s njima? Vidi, ja sam tada radio jednu čuteću, čuvena čuteka, legendar, Boys. Da? Malo za onu populaciju, jel te, veselih momaka. Kako to izgleda? Da. I sad taj frajer dolaze oko čovjek u godinama i priča o tom kako on radio u nekoj tamo biblioteci. Znaš, imaš mnogo mitomana ti, i to se ponavljam, stalno priča. Noć je noć mitomana. Tu ne smiješ da veruješ nikom, ništa. Svi su oni sinovi arhitekata, sinovi hirurga, znaš ono? Da. A oni bede jada. Oni rade ovo, rade sve konobari, bar meni to. I to onda si profesionalno deformista, ne veruješ nikom. I on meni počne, kaže, joj, kaže, počne meni da priča, nekoliko dana dolazi, sad sve malo mi simpatisali. Onda iza vrata naš pričamo. I on kaže meni, joj, kaže, ti imaš lice, Bog te svoje, a ja kažem, ja sam završao akademiju, pozviš u Beoradu. Ti lažeš. Ja lažem, jesam ja upisao. Kad su oni mi to mani, što ti ne... Ali jesam upisao, Banja, jesam upisao u akademiju, ovdje. Pa jesam, bre. Da upisao ili si konkurisao? Ne, ja sam radio pismeni. Pa sam rekao, sad sam i oni Miki i Mićevićem zajedno sam radio pismeni. Ja sam otišao u Požegu da donesem dokument da sam diplomirao u srednjoj školi i tu se slomi mnogo načisto i gotova moja karijera glumca. I ja mu to, a ja ga slažem da sam igrao već našto, kaže, joj, kaže, slušaj, imaš ulogu dobru, ako prođe, ja ću da istiram i sve snage, on je taj čuveni Bobby Paša, čuveni agent za uloge. Bio institucija čovjek, ali ja nisam vjerovao. Kaže, ti imaš repliku našu ulogu. Imaš scene sa Belmondo, s Delonom, Bobe. Nisi samo statista, nego... Da bome, donesi mi, kaže, donesi sutra, donesi nekoliko dana da mu nesim, ima neke fotografije moje. I evo ti moj telefon, zovi me, zovi, da ovaj Patrick Lecon da te vidi, znaš ono, preko reda sve. Ja mu nisam verovao. Umeđu vremenu mi pređemo u drugu diskoteku, to je to ubistvo, i mi to se zatvori i mi pređemo u drugu diskoteku.
Kad posljedno mjesec, nemoj štedi sad, mjesec dana, dolazi on. Treba neke scene da se snime tamo gdje stoji štek. Neka mi... I on kaže meni, jo, pa što nisi, pa što nisi? Ja mislim, sebi nisam ti vero. Pa šta je bre? Pa rekao, jo, kaže, pa zašto nisi donao? Kada ste obeća, što mi nisi telefonirao? Ja, kaže, donesi sutra, molim. I ja mu donesem. Moju jednu sliku veliku. I on donesi, i dovoljno me tome. E sad, on meni kaže, bata, imat ćeš malu ulogu, zato što ti bio budala. Rekao sam, ja sam to, jedno sam to ceo život bio. Rekao, što to je niska, išli su u Mosku. Da. I tamo su napravili casting i doveli frajera, na, u stvari dvojice, Rusa. Ruse. Neki Jakovljev, neki Gatajev. Poznaje tamo glumci i dovedu njih. A kada ti si mnogo, Aleksandre, onoga Sašu i Jakovljeva, ti si trebao da igraš ono što će sad on da igra, Bog te tvoje, šta sam propustio, šta da radi. A tako se desi. E sad je ovo, kakvi su oni ljudi? Mi imamo toliko lepo mišljenje, u stvari žene uglavnom, Alen Delonu, jel, zbog njegovog izgleda. Kako je ovako kao čovjek? Ne znam sada, sad je već ostario. Njega nekad ljudi nisu voljeli. Što? Ja gledam, na primjer, boks meč i sad on ulazi, oni ga gađaju, zvižde, psuju. Takvu legendu? Pa znaš kako, on je bio prvo desničar, ultra desničar. Znaš ono, ne voli strance i to se... Pa vidiš, na primjer, što su njega čuvali? 68. kad su imali manifestacije, on je bio za De Gaulle, znaš ono, a ovi su bili levičari. Njega čuvala policija, ne daj Bože, čuvali ga i naši. Tu sam malo zbližao sa ovim našim Voždovcima i to. I on je nesretan čovjek. Sve ti filmovi, sva ta lepota, šta je samo je koristila? On je se vanja 50 godina totalno izolovao od sveta. Njega čuvaju frajeri s mašinkama unutra, u dvorištu, policija ispred. Ja ga nikad nisam ovako... A koga ga čuvaju kada razmisliš? Pa ga nikad nisam na ulici. On nigde ne ide. Polako mu prijatelj, ako imao prijatelje uopšte, ako uopšte u filmskom svetu postoje prijatelj, ne postoje. To je milje teško, ne daj Bože, nehumano. I on imao, to umrli su i umrli. On sad ima koliko, 20 godina skoro. Čekaj, njemu se onaj klinac jedan nastradao. Ženio se, razvodio, ali si imao te neke žene, mište one mene u Nataliji, to ima već udata, Kalaštora, iz tamo Maroka. I on je budala tamo u nekom baru, nekom smrdljivom video, zaljubio se, ona je već imala djecu. Pa čekaj, ovaj, Stenica Marković je pričao kako mu je spavao sa ženom, je li tako? I jednom, to je nešto što je desilo. Oni se bili svađali, posveđali, on bio u Španiji na snimanju, A Stevica je utešio? On telefon onako bez veze. Znate šta radiš? Ono, kada nisam nešto dobro, da dođem. Ono, pa i dođi. Ne tamo ni u Francuskoj, u nekoj vikendici. I ona priznala to. Kresne jednom. Ali, on to ne voli. A on je sa gangsterima... Njemu su u stvari gangsteri finansirali filmu iz početka. Dobro. Tako da on vezu sa njima uvek održavao. Bio fasciniran sa tom vrstom ljudi. Ali bio on gangster ili ne? Šta? On, Delon, ili bio on? Ma kakav gangster on, kakav gangster. Nego njemu su davali lovu, na primjer, frajer dođe i režiser koji priprema film, on mu kaže, evo ja učestvujem sa 60% troškova filma, ali on, da igra on. Mm-hmm. On da igra. Pa da ti kažem, ne da budem strog, ja sam sa njim gledao njegove scene, nikakve njih nisu glumci. Ali su im radili filmove po mere, znaš ono, ti možda igraš nekog mangaša, nekog tamo možda... A lep je, hvala Bogu. A lep je, nekog tamo zavodnika i to prolazilo. A Belmondo? Belmondo je jedan hipokrit težak. On, na primjer, jedan Bog ti pruži ruku. Da on kaže njemu, kaže, da te pozna bata naš, bata. Zima na bata, ej, Jean-Paul, čutiš. On sjede okrem naš, ono. Znaš, ovako, baš ono, pogleda, zatvori, da žmuri, ako ono, pruži mi ruku i zaboravi me u istom sekundi. U istoj sekundi, valja. I onda mene vidi na snimanju, ja idem odavde, a on pošao negdje vam. I vidi mene iskreno, ne samo zbog mene, nego uopšte. Pazi, mi svi klopamo, on klopa u hotelu, tamo sad ja znam, stanuje u hotelu, a danas sa nama klopu, po šatno šatno. A kako svi mislili da su oni ono, da su mangupi, da su ljudi ovaj zavodnici? Ma koji mangup? Belmondo. Da. Belmondo je sin poznatog skulptora. Aha. I kod njega su, taj njegov se zvao, Jean Belmondo, koji se zvao, Paul Belmondo, mislim. I oni su kod njega dolazili, ta elita, ta umjetnička elita i ti režiseri, i oni ga su znali kao klinica. I sad tako počelo. Razumiješ? E, to je. Možeš ti njemu da kažeš šta hoćeš, njemu je izraz isti kao krokodila. Razumiješ vas ono? Da mu kažeš da ti umrla baba, da mu kažeš da si dobio lovu tamo u nekom kazinu. Isti. Ja njemu kažem, rekao, malo me, ono s pištoljom, malo me gurnite, malo jače, da odredim ritam, jer me ovaj zustavljam scenu, idem brzo. On me gleda ovako, gleda, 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 računa ko sam ja da ja njemu to kažem.
a ja sad znam što on razmišlja. Može da kaže, ovoga neću, ovo je napušta, ja sam plaćen, ali idem, napuštam sniman, jel tako, dolazi drugi, ali sam plaćen, ali više nisam u projektu. Samo da kaže. Ja mislim, kaži, sad ću da te nakuciram, budalo jedna, ta bome. To je bilo tamo oko Nice snimali, imao neko tamo neke vile. Ja izigravo neko Rusa, naš kao mafijaša, bogat. Ja gledam, ja sad kaži, gledaj. A ima neki, ja sam razmišljao da kad čovjek, na primjer, osjeti opasnost, instinktivno osjeti. Ja sam to vidio nekog puta. Osjeti, valjda, i ništa nije rekao. Ništa nije komentarisao, ništa. A je li uradio onako kako si mu kazao? Ne mogu da se sjetim, ne znam, možda da se... A pa se mi nije vraćao, dva puta mi vraća, znaš, kako to košta, znaš, traka ide, to ne vole oni. Naprimjer, ovaj crna rupa u memori. Da. Priča šta bilo, lupeta i nemoj samo da staneš, da oni ne bi stali. Znaš, uveš vazo? E, ima jednu seriju. I sad izlazi onaj tonac i sve sve postoje i kaže, bate, ja te ništa ne razumijem šta ti kaj, ja imam diksu, ne daj Bože. A mislim, ja znam moju boljku, jel te? Teko dobro. I ovaj sad režisir, maturijan režisir, bio dobar čovjek. Ništa, ajde tamo, ajde sad ponovo, znaš ono, silans, tišina. Ajde motor, ajde action, znaš ono. Opet, majkom, joj, ako šta mi radi, sunce tebe. I sad mi kaže, bata, molim te, vodi računa. Molim te, da sam još jednom, Bog te zvorio, ko šta da radi. Ajde, rekao, uspori se, budalo, uspori koliko možeš, naglašave lepo svaku reč, pizati materna. Ja u sebi razmišljam, uvatle me panika. Bip-bipovo sam ja preko one psovke. Majke ti ga? Dobro. Da bome. Znaš što mi 50 tu oko mene? I ono, ajde, kaže, on, ajde opet, akcijom. I ja polako, nije izašla budala. Ja poslije kaže, šta ti izaziš, bre budala je jedno, pa kaže, mora, ništa ne razume. Ovo mora nešto, ti si napisao jedan roman koji se zove Archibald. Ja sam ti bio recenzent knjige. Dakle, morao sam pročitati knjigu da bi rekao da li to može se štampa ili ne. Kad slušam ovako, gledaoci sad razmišljaju o ome, da li je ovaj čovek, da li je otišao ikad u crkvu? Šta razmišlja, kako razmišlja o Bogu? A tvoja prva rečenica u ovom romanu je ovaj, Gospode Bože, šta je ovo? A ovdje se vidi prema svemu da si ti neko ko je duboko u veri, poštuje Boga. A kako je sad to jedno i drugo? Vanja, nisam ja nisam ovaj pobožan. Ne. Ali tvoja knjiga, to nema veze sa da li si ti pobožan ili nisi. Tvoj odnos prema tome, prema ljudima koji su verujući ili ostalo. Onaj tvoj prvi deo života govori da si ti neko ko je onaj akcijaški deo i drugi. Da neko mora si natran da budeš ovakav kakav si bio u Francuskoj. Kako se to sve sklopi u čoveku? Dakle, ta neka fina duša i dakle čovjek koji može druge da lomi na način kako si govorio da si ih lomio. Opet ponavljam, čovjek je kompleksno biće. Zmeš? Te su to neke suptilne stvari. Svi smo mi sastavljeni od mnogo toga. I sad neki put pobedi ovo, neki put pobedi ono. I ja, na primjer, ja religiozno nisam u tom fazonu, apsolutno. Ali znam da neka sila postoji. Ne znam kako je ko zove. Ne znam kako je forma. Ja znam da postoji, hvala Bogu. Neko je kreirao ovo sve. Ko, kako, kada, nemam pojma. Neko kreativna materija je postojala, od koga smo postali mi. Pa nas postoji izručili kad su ljudi da... da su pogrešili, da smo mi budale i vratili se. Jesu li mnogo pogrešili? Pa negdje više, negdje manje. Pa jest. E sad, na primjer, ja mogu, ja imao sam jednog tamo sveštenika tamo u našoj crkvi. Dobro. Nije u ničemu se nismo slagali, a mnogo me voleo. Majke mi rođene. Znači u tebi prepoznao nešto čega ti nisi svestan? Jer ja sam njemu objašnjavao neke stvari, on je mnogo pametan, mlad jedan pop. Mnogo dobar čovjek. I mnogo me voli. Ali ništa ne može zajedno. I ja kažem, ja mu to kažem, da ja verujem i poštujem one ljude, one prave vernike, a ne džukele koji dođu tamo načine 100 stvari negativnih, pa odu tamo u crkvu da bi mu neko to oprostio. I da pare, kao se misli da je parama pokus. Jeste. I ja kažem jednog dana njemu, gledaj ovo kako se je klanja ova budala, pazi, on kleči, pa naš ono zamanje, naš ono neki široki, oni gestovi, on kaže, pa ovo nije tako, evo gledaj. Ali ako ja znam ovu džukelu, on tamo matretiran, tamo radnik, daj im tamo sendič jedan za ceo dan, uzovem tamo, uzima im pasoš i to, evo, došao je ovdje da se iskupi, jel te Vanja? E, to će to, taj hipokrizija. Kad bi svi sveti, kad bi svi vernici bili pošteni, ne može vernik da bude negativan, ne može da bude sebičan, ne može da bude zloban. Aj sad,
Koliko ima takvih? Koliko? Koliko? Ti si onda pomalo vernik ipak. Jesam ja i na moj način, jesam. Pa dobro, znači naši smo. Pazi ovako, ja znam, da nam, na primjer, frajer, na primjer, 10 evra. I sad ja računam 10 evra, šta sad ja da delim tu 10 evra, pazi, naš četiri, tu šta znam koliko. Ja stavim u žep, ćutim. Pazi, nešto sam sebičan, nego šta da ja sad tamo tražim onoga sitno, znaš ono. Bog te svoj, uvek ti nešto desi. Samo zato. Što nisi uradio kako ti? Jeste. E sad, ja točno znam iz iskustva kako radiš, kad god nešto radiš loše, kad tad će loše, to se zapamti 100%. Vraća se? 100%. 100%. E sad ja, neko bi kazao, pa dobro, ti si radio negativno. Jesam, ali negativnim frajerom. A ne ljudima dobrim. Ja kako sam pomogao jednu malu pticu, jednu macu, jedno kuće, uvek sam pomagao. Klinca, mi smo tamo klince vadili sa ulice. Mi mu im kupovali klopu, pa nadali tamo poslove. Uvek, i sada, danas znanje. Ja sam posto ga srećan čovek. Ali džukelu, kad bi mogu, gurno bi ga uvrelo ulje. Kod mene postoji dve vrste ljude. Oni što treba da žive, oni što su plemeniti. I ova druga, ova, ne znam, neću sad da budem vulgaran. A šta ti misliš, a u što tebe ljudi svrstavaju od te dve vrste? Vidi, tamo se smatra, ne znam sad, ali to se smatra da sam malo javo, malo ono, ali da sam pozitivan frajer. I to me mnogo spasilo vanja. Kad si ti znaju ljudi da si ti pozitivan, da. Ne mogu oni da nađu mnogo frajera koji bi te napali da ti učiš nešto zlo. Uh-huh. Jer znaju da ti imaš prijatelje, da si, kad kažeš gangster, on je ovakav, viš na primjer ovu Pinku. Frajer koga smo zajednički prijatelji, to gangstera čuveno i moj prijatelj, tako se našlo. On je San Rafaela taj. I onda što onda priča, kada bate vidio što bi moj dobro, ajde, idi. I on dođe i kaže, ja sam njemu rekao, Tom Arapu, Žicu, da si ti ovakav čovjek, znaš ono, od reči, da si pozitivan, ali jebi ga, ne možeš samo, mogu da se zebao, znaš ono. On kaže, govori mi sastanak sa njim. A da nije to rekao, šta ga briga, ništa ga ne zadržava. Znaš ono, treba da budeš pozitivan, ipak je to dobra stvar, treba da to se isprati na kraju. Kaže mi, šta si ti sad, pisac? Zapisat. Kako sebe smatraš? Kad ti kaže neko pisac, jel misliš da se ljudi šale kad ti to kažu ili ne? Ali ono... Pa kaže, neka tamo u pošti, neki tamo neki lovu i ona napisala pisac. E, ja umro smeh. Pazi, nisam se pripremio ja za pisac, ali sam pisao kao klinac u srpsi našo zadatu temu, pisao sam opasno. Ali nikad mene nisam... Znači, to je psihologija malog grada. Mislim, ja sam sve mali bio. Dođe mi u Beograd, Bog te tu, gledam one grade, znaš ono, izgubljen. I sad sam ja imao sad da se ja, gde ja da budem, ja pisat, gde ono. Ali posle sa vremenom promeniš optiku, jel te? Onda ja živim u velikom gradu. A čekaj, budeš pomalo kompozitor, pošto polako smo približili i vidio sam malo preko došli, pevušio si neku pesmu, kažeš to je moje. Kako ti je nastala ta pesma i šta je to? To je spontano. A sad ću ti kažemo kome je namenja. Kome? A neću ti kažemo, hoćeš da je... Ajde od pevušije da do te. Šta radi, šta radi, sunce moje malo, šta radi, srce tatino. Šta radi, moj malo zlato, šta radi, blagovoljeno. Šta radi, sunce moje malo, šta radi, srce tatino. Šta radi, moj malo zlato, šta radi, blagovoljeno. Evo je. Kraj mene, sunce da me ogreje, evo je, kraj mene, da me vetar ne odnese. A sad mi kaže... Znaš kome je opet? Ima sad da se prevrneš sa stolice. Kome? Ima da još neš udariš glavom. Kome? Pazi, pre jedno, u martu nedelje, 23. marta, izlazim ja iz moje gajbe, imam kuću ja tamo, imam kuću, imam dvorište, evo. Izlazim ja, ja se žurim tamo što na neko mesto i pogledam ako jedna kokoška na to. Pazi, kokoška. Ovo je nešto najlepše što je moglo da mi se dogodi. Lepa kao boginja. I ja je uvetem, a to neki Pakistanci tamo vidim drže kokošku. Samo što sam ja sklonio u moje dvorište, izlazim napolje, kada on pita jednu ribu, jesi li neku kokošku iz mog dvorišta? Ona kaže ne, ja čudim prođu. Vanja, od 24. marta do sada, samo dva puta nije smela ja, zamislim. Zamisli, Valje. Znači, njoj si spevao pesmu. Pa evo, gledaj. Došli su do kraja emisije. Ajde, hvala. Hvala ti. Sad ne znam šta će gledalci misliti. Jesi ti onaj batan iz prvog dela emisije, iz drugog dela emisije,
ili iz ovog posljednje dela emisije čovjek koji je kokoški spevao pesmu. Inače, u ovoj tvojoj knjizi Arčibal jako bitne uloge imaju životinje, ali o tome ćemo možda neki drugi put. Stvarno ti hvala što si bio i mislim da ste te upoznali malo na drugačiji način. Evo, poštovani gledalci, je bio Bata Bogićević, gost emisije Biser i naredni put neko, nadam se, isto ovako interesantan. Da li će biti to teško ili ne, to ćemo zaključiti zajedno. Doviđenja i prijatelja.